U osnovnoj školi 8. septembar, 15. i 16. april bili su u znaku dece, Uskrs, druženja, stvaralaštva i preduzetništva. Posle dvogodišnje pauze održana je tradicionalna šarenijada u kojoj su pored dece i njihovih pedagoga učestvovali i roditelji. Ovo je 12. šarenijada po redu, to je jedan od najveselijih i najljepših manifestacija u našoj školi. Vrlo je značajna za učenike, za školu, za sve nas. Ona zapravo predstavlja sinergiju roditelja, učenika i učitelja i nastavnika koji zajedno na određenu temu, ove godine je tema bila Uskrs, prave raznorazne predmete i onda ih prodajemo ovde na ovim štandovima. Novac od prodaje svega ovoga što su deca uradila ide za kupovinu nečega u školi. Ovog puta će to biti električni klavir za naše učenike. Kao što ste i videli, svi se osjećamo toliko lepo, toliko je pozitivne energije ovde. Ima edukativni karakter, imali smo otvaranje na kom je bio hor, sad imamo dve predstave, forum teatra, koje pokazuju na koji način nasilje može da se reši, da ne mora to uvek da bude sila, već konstruktivno, pozitivno, na zadovoljstvo obeju strana. Ovaj školski vašar je i tradicionalno izložbenog i prodajnog karaktera. Svaki razred ili vršnjački tim je na najbolji način predstavljao svoje proizvode. Naš štand se bavi prodajom kreativnih ideja. U vršnjačkom timu radimo razne radionice, pričamo o toleranciji, nasilju među vršnjacima i bavimo se problemima u školi. Koliko ste naučili do sada na ovaj način, malo drugačiji nego što se to radi na čas? Na ovaj način smo naučili dosta toga zato što se baš detaljno obrađujemo teme, tako da smo mogli kroz to da shvatimo o nasilju i toleranciji. Da može razgovorom problem da se reši, je li tako? Da. Šta sve danas prodajete? Majice, šolje, novčanike, deca su pravila i korpice i tako. Sa ovog lepog druženja svi učesnici i posetioci će sa sigurnošću otići kući zadovoljni, jer ono što obeležava šarenijadu je dobra energija koja neosporno daje rezultate.